prvo da vam kažem da u toku cele ove nedelje deca iz svih objekata naše predškolske ustanove učestvuju u programu pod nazivom Vrtićijada, koji ima za cilj promociju dečjih prava, dečjih želja, dečjih sloboda, promociju lika i dela Čika Jove Zmaja, kao i činjenicu na bogatu tradiciju predškolskog vaspitanja u našem gradu. Što se tiče objekta Crvenka, pa danas je deca u dvorištu i svih vaspitnih grupa, pet vaspitnih grupa celodnevnog boravka i jedna grupa skraćenog boravka, da učestvuju u programu Ispod neba deci treba. A cilj je da deca ukažu na ono što njima treba. Deci treba ljubav, poštovanje, podrška od strane roditelja, od strane vaspitača, i oni će uz pomoć mašta od svega toga da naprave čaroliju.